Da, Vanja, dobro jutro tebi i našim gledaocima. Služba kućne nege i lečenja prilagodila je način rada uslovima koje je nametnula epidemija koronavirusa. Imali su povećeni obim posla tokom vanrednog stanja, s obzirom na to da je stari ime od 65 godina bilo ograničeno kretenje, a kako se trenutno radi, reći će nam načelnica službe kućne nege i lečenja, doktorka Jasmina Simović. Dobro jutro. Dobro jutro. Važno je da niko ne bude uskraćen za zdravstvenu zaštitu, vi brinete o najtežim pacijentima. Kako se trenutno radi? Koji pacijenti su prioritet? Prioritet pre svega su onkološki bolesnici. Svaka njihov problem oni rešavaju sa nama ili telefonski, tako što nam se obrate za pomoć, ili eventualno kućni posete. Mi smo organizovani tako što sad u novembru i decembru i januaru, verovatno i februaru, ćemo raditi samo prepodne lekari, zato što se uveče vrlo rano smrkne i ljudi se zaključavaju i nismo u mogućnosti da nađemo adekvatne adrese, zato prepodne radi cela služba što se tiče nege, a ambulirana terapija ide i prepodne i popodne. Sad, onkološki bolesnici, čim imaju neki problem, oni nas kontaktiraju telefonom, pri čemu mi dajemo savet i u toku dana oni bivaju posećeni i pregledani i pruža im se adekvatna usluga. Eto, tako, za sada tako radimo. Smanjeni su kontakti u ambulantama, je li tako, i sve ono što nije hitno i obavezno? U ambulanti ne dolaze, ne primamo pacijente u ambulantama, u ambulanti, nego jednostavno naši pacijenti u suštini su i pacijenti koji idu koje nalazimo na terenu, koji su tamo, a porodice kontaktiraju, telefonski zakazuju terapije, pitaju za savete, uzimaju, dolaze po upute ako je to neophodno, za konzilijarni pregled, eventualno za neku hemoterapiju, zračnu terapiju u Nišu ili ovde u Pirotu, i onda uglavnom dolaze, samo uzmu uput i odlaze. Nemamo neke kontakte, bliže kontakte sa porodicom, trudimo se da budemo odvojeni, prvo da zaštitimo njih od nas, a da zaštitimo i sebe od drugih u okolini. Verujem da se vaše pacijente zabrinjava situacija oko koronavirusa, eto, ponovo raste broj novoobolelih. Kakva je trenutna situacija, ste li vi imali obolele među vašim pacijentima? Pa direktno imamo nekoliko pacijenata koji imaju povišenu telesnu temperaturu, ali način rada je takav da oni koji imaju visoku temperaturu javljaju se u COVID ambulantu, tako da mi u suštini baš ovih dana smo imali tri pacijenta koji su imali temperaturu, njih smo uputili na COVID ambulantu, inače malo je onih koji se javljaju sa korona simptomima, koji su dispnoični, uglavnom su to neke možda prehlade benigne, jer je ovo sad i vreme gripa i prehlada, promenljivo vreme, i zbog toga se dešavaju te temperature, ne mora da znači da je visoka temperatura odmah i korona. Kakva je procedura kada postoji sumnja da neki vaš pacijent ima koronu? Kada se sumnja da ima, uopšte, kada se javi simptom u smislu povišene temperature, onda ih upućujemo sanitetom do korona ambulante, dole u Tijobarskoj ambulanti, gde se odradi laboratorija, eventualno rengen snimak. Ako se dokaže da osoba ima pneumoniju, ona mora biti smeštena na odelenje i da bude tamo tretirana adekvatnom antibiotskom terapijom. E, nakon toga, kada prođe, ako se dokaže da je to korona negativan, odnosno da nema korona, test je negativan, onda ih primamo nazad i terapija se nastavlja u kućnim uslovima. Pomenuli ste, počinje i sezona gripa, važno je da se svi oni teški bolesnici vakcinišu protiv gripa. Ima li dovoljno vakcina za one koji bi trebalo da se vakcinišu i za one koji žele? Naša služba ima dovoljno vakcina, jer uglavnom su pacijenti koji su na spisku još od ranijih godina koji dobijaju terapiju, koji dobijaju vakcinu. Međutim, ako ima novih koji su se prebacili i oni koji su došli novi u našu službu, oni se prijavljuju i onda dobijaju vakcinu u kućnim uslovima. Ne dolaze ovde u ambulantu, jer mi dolazimo kući, pregledamo pacijente i damo vakcinu. Ako ima novih, mogu da se prijave, jer imamo dovoljno vakcine, možda ima još desetak u ambulanti, ali u svakom slučaju trebovaćemo ako je neophodno još. A što se tiče samo gripa, još se nije pojavio, verovatno zato što koristimo ove zaštitne maske, manje se krećemo, manje se izlažemo virusima i zato nema, još uvek nema gripa. Je li imate dovoljno zaštitne opreme?
Mi imamo zaštitnu opremu, opremljeni smo, imamo i rukavice i maske, imamo odela, odnosno mantile za jednokratnu upotrebu koje koristimo kad idemo u posetu kod bolesnika, vizire, da ne bismo preneli moguću infekciju. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, kako trenutno radi služba kućne nege i lečenja. Eto, vakcinacija je u toku, sezonskog gripa još uvek nema, ali bi bilo potrebno da se i obratimo malo više pažnje da se zaštitimo.